Pa eto ti, sad se možemo družiti do mile volje, osnovat klub suspendiranih. Daj, molim te, nemoj se ni šaliti s tim. Ne znam šta bi sa sobom bez posla. Jedva sam dočekala da se Roko vrati iz škole. A sigurno si očistila cijelu kuću. Presložila sam ormare 3 puta. Karmela, jesi tu? Halo? Jelena, Ivan je potpisao papire za razvod.